Deci, Mali, pa deci, Mili, pa koji si ti, dođi, dođi, Miko, dođi ti dan da jedeš, dođi, Mili, dođi, Mali, dođi, dođi, bre, pa dođi, mrvo, ko je tebe izbacio, dođi, lepi, dođi, lepi, pa dođi, molim te, dođi, dođi, pa dođi, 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 dođi tu, dođi, a ti dan da ručaš, dođi, dođi, Mili, joj, kako je dobro, dođi, Mili, dođi, jesi ženkica? Jesi ženkica, joj. Dođi malo. Dođi ti dan da jedeš, mali. Dođi. Ručaj, ručaj slobodno. Ručaj slobodno, što si se uplašila? Joj, otkud se ti poje, tačno izbacuju kućice. Bože, sad. Miko, neću ti ništa, čoveče, šta ti je? Ručaj. Ručaj, glupconu, jedan. Joj, glupsonderu, dođi ko mene malo, dođi malo, dođi malo ko mene. Dođi te pomazim. Neću ti ništa, ej, glupson. Joj, koliko je uplašit, vidi kako je. Ovo kao pekineze neki, a? Joj, Bože, sačuj. Gladno, mučeno, ručaj, mili, ručaj. Ručaj, mili, ručaj, ručaj. Ovdje mora da si... Vi kako... Kakav je to sad? Nemam pojma, ovo neko... Izbacuju ovdje kućiće. Ajde, ako budeš tu, Igo će ti sutra da isto da ručaš i znaš. Ako budeš tu. Ajde, moram da idem kući, e. Moram da idem kući. Joj, kako je, plašljivo. Ovo je mešano s pekinezara ili pekinezara, ja nemam pojma kako izgledaju pekinezara. Evo je mini pasar. Mili. Pa gdje si, Mili? Pa gdje si, Mili? Ajde, ruče, neću te djeti. Ruče. Iži dole, Mali, malo. Idi dole, ajde, idi dole, molim te, nemoj gore ići. Ko Boga te molim, gdje si pošla za mnom? Vidi, vidi. Joj, Bože, sačuvaj, je, znači... Beži dole! Beži dole malo!